Žuda najbolja riba ima kod kubanca. Ovo je reklama besplatno, neću fakturu. Da li će riblja čorba biti najbolja? To ćemo da vidimo, to će odlučiti žiri. Mi kuvamo po nekoj našoj recepturi. Nama se puno sviđa i svi koji probaju sviđa im se, tako da... Neki neće da priznaju kako prave, neki hoće. Koji recept? Pa gledajte, ja pošto sam studirao u Beogradu, tamo sam se interesovao, u svakom restoranu gde sam probao dobru čorbu, pitam, neko kaže nešto, neko nešto drugo i onda neki miks sam napravio, tako da meni se to jako sviđa, svim mojim prijateljima. Tako da... Ti si sportista, je li važno učestvovati ili pobediti? Naravno, znači od prve, prvo ne mogu da se setim koje godine je prva bila, evo i ove godine ni jednu nismo propustili, svaki put smo učestvovali. Ima li nagrada? Verujte da ne znam, meni nije to ni bitno. Znači bitno je lepo druženje, dođe društvo. Aj sam mi reci šta ima u ovom kotlu sve. Naravno, osim ovih paprika koje se vide. Paprika koje se vide, ima znači kvalitetne aleve paprike, ima crnog luka, kvalitetne ribe, voda, soli, bibera, znači ništa tu posebno, samo je bitan odnos tih sastojaka, tako da... Hajde, se sreću. Hvala.